Filip Car važi za jednog od najpromiskuitetnijih takmičara u realitiju zadruga. Iako smo do sada navikli da osvaja nove takmičarke, izgleda da je sada odlučio da pokuša da obnovi vezu sa Minom Vrbaški, njegovom devojkom iz Zadruge 4. On je svoju emociju saopštio Mini dok su bili zajedno u pušionici. Iskreno, meni se prema tebi vraćaju neke emocije, rekao je Car. Filipe, manje me tih priča, moram nešto da te zamolim. Ja tebe mnogo dobro poznajem, bila je odlučna Mina. Vraćaju mi se neke simpatije, bio je uporan Car. Ako ti se vraćaju, nemam šta da pričam više sa tobom do kraja realitija. Neću uopšte da ustajem, da odgovaram na pitanja da li se tebi vraćaju emocije prema meni. Nije popuštala Mina. Ja kažem, kada se ti i ja pogledamo u sobi, kod mene se probude simpatije. Nastavio je Car da je ubeđuje. Na nama preostaje da vidimo da li je ovo udvaranje uvod u novu ili staru romansu.